Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Novak Đoković. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš broj jedan, vaš domaći Ivan Ivanović. Dobrodošli. Dobreče. Mlađe i ja smo upravo odigrali našu čuvenu uhvati bubnjara u kojoj mlađe uvijek pobedi. Zato što ja tačno znam kako ide. Kad treba da uradi rukom. Ali on onda dodaje još dva, tri puta. Ali dobro, ne veze. Dobreče, dobroši. Svi su okej, sve dobro? Dobro, nešto smo i dalje u okrinjenom sastavu. Mi nešto kao i dalje imamo neke mere ovde. Izvinite što nosite maske. Možda vam deluje bez veze ako ste gledali derbi. Ali, okej. Ovde je šef stadiona u drugom fazonu. Krećemo od sporta, može? Paris Saint-Germain nudi za Sergeja 60 miliona evra, a SNS samo 500 hiljada. To je bio naslov. PSG za Sergeja. Ne znam da li ste čuli, grupa futbolera u Čačku štrajkovala je glađu. A mi znamo kojim je bio kondicioni trener. Da... U svakom slučaju, sport se polako vraća, pa se tako vratio i boks u ringove i na male ekrane. Dobro veče, Ćirilica. Dugo očekivani sudar dva teškaša, dva titana srpske politike, Vojislava Šešelja i Velje Ilića. Da, još jedna veoma važna stvar, odigran je 200. večiti derbi, pobjede odna Partizan, ovom prilikom Česke Partizanu, na ovoj prilično korektnoj zasluženoj pobjedi. Koliko je? 10 godina karijere, 10 godina moram da čestitam svaku pobjedu, svaki ovaj... Ali vi, grobari, treba da imate na umu da sam ja uvek čestitao koliko god to bilo neprijatno iskustvo za mene. I da znate da mi je danas neprijatno, ali čestitam, sada radim, tako je kako je. Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 12. jun 2030. godinu. Aleksandar Perišić postao je direktor psihijatrijske klinike Laza Lazarević. On je prvi direktor klinike od kada su je preuzeli pacijenti. Željko Mitrović je izrekao opomenu REM-u zbog emitovanja negativnih emocija prema Pinkovom programu. Savet REM-a ima zakonski rok od nedelju dana da ispravi te nepravilnosti. Reprezentativka Srbije u kajaku Tijana Ajfon ispunila je olimpijsku normu i predstavljaće Srbiju na olimpijskim igrama 2032. godine. Milorad Dodik podneo je tužbu protiv opozicije, jer ga ogovaraju i vređaju u svojim međusobnim privatnim telefonskim razgovorima. Nakon uspeha serije Alijenisti, Netflix najavljuje hit seriju Suverenisti. Glavni likovi su članovi pokreta Dosta je bilo, a radnja je smeštena u apokaliptičnu Srbiju 2020. godine. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Pratio sam i vesti iz regiona i tamo piše da analitičari kažu da su poslednjih nedelja Crnogorci i Hrvati pronašli zajednički jezik. Jesu, srpski. Pišu... Pišu novine, Marilyn Monroe nije volela da se kupa, ali se makar luftirala. Ne.
Devojka poslednjeg Bonda, Daniela Craiga, postaće majka. Samo mu je rekla, dobila. Nisam dobila. Lizanje WC šolje i guranje novčiće u struju najopasniji TikTok izazovi. Iako zvuči kao žurka kod Baneta. Zanimljive činjenice. Sa novim autoputem Čačak i Beograd će biti toliko blizu da će Čačani mrzeti Beograđane umesto Užičana. Ako kiša nastavi da pada, Goran Vesić će morati da poseče još drveća za čamce. Čovek je izmislio alkoholno piće pre nego točak. Točak je izmislio kad mu je dosadilo da se sam kotrlja. Grupa Vukova je čopor, grupa ptica je jato, a grupa puževa je naselje. Izbori očigledno slabe koronavirus, tako da bi trebalo zameniti respiratore glasačkim kutijama. Ovde možda zgodan trenutak da se prisetimo da Evropska unija ne šalje posmatrače jer smatra da nije bezbedno za njihovo zdravlje. Ali vi ne brinite ko izađete na izbore, za vas će biti bezbedno. To su ovi evropejci, svilene cice. Oni ne mogu da izdržat. Janjuš iz zadruge ne veruje da će žena da mu oprosti i da ga primi nazad. Da oprosti možda, ali da ga primi nazad, nisam siguran. Ivan Gavrilović kaže da je tokom korone slušao lekare. Šteta što to nije radio i 90-ih. Voditeljka zadruge je napustila infektivnu kliniku. Ispostavilo se da televizijski neukus nije zarazan. Svi gosti Ognjena Amidžića moraju na test na koronu. Pa on ima sve čudnije igre u emisiji. Majke mi, ja ne znam šta je ovo. Anabela konačno progovorila o svojim korenima. Ne, nego će o Ćosićevim. Horoskop. Horoskop. Škorpija. Posao. Veći deo posla se sastoji u tome ili da klimate glavom kao da slušate ili da slušate kao da razumete. Zdravlje. Vi biste trenirali kod kuće, ali komšija je ispod i osetljiv na buku, a i ima kalašnjikov koji je donao iz rata, tako da... Ljubav. 5 godina ste bili u srećnom braku, a u braku ste 30 godina. Strelac. Posao. Ne znate da li je gore kad vam se kolege obrate u 8.59 ili u 17.01. Zdravlje. Vaš trenutni nivo kondicije. Zadišete se dok igrate papir, kamen, makaze. Ljubav. Hteli ste nešto da pitate suprugu, a onda ste videli da jede sladoled s upernom kašikom, direktno iz kutije, tako da ćete joj se obratiti za par dana. Da. Vlast poziva građane da idu na letovanje kao patriote, znači na krv preko Albanije. Molim lepo. Kaj, slanine u ruksak i izvolite. Korona ušla i u školu na Petlovom brdu. Ovo je stvarno otišlo predaleko. Ne znam da li neko od vas bio nekad na Petlovom brdu. A? Da, ne, ali ako ti, Perišić, ako dolaziš to iz pravca Lazarevca, Petlovo brdo je relativno blizu, znaš. Ali, na primjer, ako bi dolazio iz grada, da, ja sam svojevremeno išao tamo, ovo će biti, bit će teško ispričati ovo, da. Imam jednog druga. I on je imao neku garsonjeru na Petlovom brdu gde je često vodio neke devojke. I onda sam ja imao teoriju za tog druga i te devojke, da te devojke koje idu sa njim na Petlovo brdo moraju stvarno mnogo da ga vole. Jer ima 40 minuta vožnje, ja se predomisli, okej? Znači, može da ponese čaj, sendviče, društvene igre, napravo jedno malo stajanje u Rakovici i onda produže. Tako da svakako je stigla do tamo, ja sam mu rekao, druže, tate voli. Inače, stan je, da. On je taj stan zvao multifunkcionalan, zato što je sve u jednoj sobi, tako da ako dobro razmisliš krevet i postaviš ga na sredinu, sve ti je tu. Ovom rukom možeš da otvoriš vrata od terase, da se provetri, ovde staviš kafu, ovde menjaš kanale napred, tako da je sve okej. Ali, ne znam, vidjet ćemo. Ako je sad stigla korona, tamo ljudi ne mogu da se distanciraju, pošto je gajba 18 kvadrata, razumiješ?
Nije istina da je jedna pseća godina jednaka 7 ljudskih, nego mačka ima 9 života, a prase je 13. Dve tone kokaina pronađeno u bananama. Sve je počelo tako što su videli da se jedan majmun čudno ponaša. Čuli ste da je korona stigla u studentske domove? Da, loša vest. U studentski dom na Karaburmi koronu je uneo student iz Crne Gore. Zaista neodgovorno od čoveka u tim godinama. Ne znam da li sam rekao, dve tone kokaina pronađeno u bananama. Doktor Kon kaže, velika je verovatnoća da se virus vrati na jesen. Tad ima slobodan termin jer nema izbora. Sve je okej. Sve je okej, da, da. Naloženo jutkino privođenje. Jutka voli sve što je naloženo. Meni je tu vrlo zanimljivo što na kraju će pravda stići tog, da ne kažem, čoveka. I onda sam ja pomislio, znam da vi sad očekujete da sam pomislio na žrtve, na njih sam mislio kad je bilo vreme, ali pomislio sam na sve one koji su ga podržavali, na one koji su navijali za njega, na one koji su došli, pokazali svoje lice, nazivali ga herojem i šta ja znam i vikali jutka, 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 jutka i tako dalje. Svašta će isplivati u tom jutki, a ljudi treba malo da razmisle koga podržavaju. Ja sam za to, na primjer, da vičete demonja, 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 demonja. To mogu da vam garantujem da neće biti sranje nikakve. Ako bi mogo da garantujem za nekoga, to bi bio gospodin Nikola Demonja. I sad kao za dve nedelje, kao Demonja, pipa decu po parku, znaš. Ne, ali stvarno, bez zezanja, izgleda se bližimo istini o Jutki, a istina o Jutki je baš onakva kako su o njemu govorili kada je sve ovo počelo. A mi za to vreme gledamo Dnevnik malog Aleka! Dobar dan, pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, učiteljica je pitala Anu koja je napisao roman Bela griva i ona je znala samo da se zove Rene, pa je gledala po razredu da joj šapnemo prezime. Šapnuli smo da je Gio, ali nije razumela pa je rekla Rene nešto. Ana misli da se svi stranci prezivaju nešto. Drugar Čeda je donao fotografiju celog razreda da mu se potpišemo, ali niko nije hteo. Meni ga je bilo žao, jedva sam mu skupio potpise. Pozvao sam svog brata iz Kine, Xi Jinpinga, da dođe kod mene u goste. Neću ga upoznati sa Anom, da mu ne kaže da je Xi nešto. Velja Ilić je bio miljenik Madeleine Albright. Ili ti Čela Ilić. Da... Već smo pričali ovoj emisiji o zanimljivim spotovima u kampanji, to se nastavlja. Spotovi su sve zanimljiviji i zanimljiviji. Sviđa, nadavno ima je. Dobra vest, smo uvek tu. I u dobru i u zlu. Da. Jedna važna vest, predsednik Vučić promenio ishranu, nema više ćevapa i sarme. Sada konzumira samo našu džigiricu. Ivica Dačić kaže, ne verujem da je bilo koji Orbanov korak neprijateljski, jer zna da kriješ čardaš u tim lepim nogama. Zamisli Ivicu kako igra čardaš, a? Dačić poručuje Tačiju, ako je priznanje ili ništa, onda ništa. I ništa je. Tomislav Nikolić dobio je pismo zahvalnosti predsednika Kine. Valjda jer ne dolazi više. Hvala, Tomo. Leviatan u trci za parlament, pa da vidimo ko sme Marijanu da cepa sako. Aleksandar Vučić kaže, jedino zbog Kosova i Metohije ne mogu da spavam. Zovu ga u pola noći na telefon, viču, a co, Srbine, a co, Srbine. Čovjek da... Vučić je rekao, naš spot zabranjen jer se ljudima dopao. Isto kao Điđine stolice. Isto, brate, mili...
Da je, to je... Ujedinjena demokratska Srbija se žali da nemaju dovoljno prostora u medijima. To je zbog Čanka. Goran Vesić, građani da budu mirni, rekonstrukcija Savskog trga ide po planu. Znači, Bože zdravlje, sledeće godine poplava i tamo. Ukoliko vam se učinilo u prvom delu emisije da možda ne pokazujemo dovoljno ljubavi, poštovanja i strasti prema našem vođi, tu sam vas čekao. Ovo je jedina emisija u kojoj se svakog petka, u svakoj epizodi iskazuje zaista iskrena, prava i neizmjerna ljubav prema našom vođi. Žurnal. Predsednik Vučić je dao intervju za radio Slobodna Evropa. Pa neka vidi Slobodna Evropa kako je to živeti u Srbiji. Predsednik Aleksandar Vučić je rekao, mi se nalazimo na evropskom putu, a sa druge strane Amerika je najveća svetska sila i sada vi očekujete od mene da se zamerim jednima ili drugima. Ne, dragi predsedniče, od tebe više ništa ne očekujemo. Predsednik Vučić je pružio otvorenu podršku Trumpu. Bravo, predsedniče, to je posle podrške Hillary Clinton na izborima protiv Trumpa najpametnije što si uradio. Ja mislim da je Vučić emotivac, pa voli gubitnike. Kao ono kad navijaš u, ne znam, kaubojskom filmu za ovog što nema nikakve šanse. Tako i on, jadan, otkud znam. Ne znam ni ja šta ga pokreće, ali u svakom slučaju nama je sve bolje i bolje. I hvala mu. Hvala, hvala gospodine predsjedniče. Zaista. Hvala! Biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3. Postojale su mnoge spekulacije o našem predsedniku, posebno na društvenim mrežama, posebno od njegovih neprijatelja, stvari koje su išle ispod pojasa i to bukvalno, sa tim pričama kako on ima ili nema određene organe ili su veliki ili mali. Međutim, samo jedan čovek sa sigurnošću zna šta se nalazi ispod pojasa našeg predsednika, to je naravno Dragan Vučićević i Informer. Predsednik baš ima mda. Vučić podržao Kateja, to je hajka i haranga, skandal nad skandalima, ukidaš pravo, neće živjeti, tako dalje, tako dalje. Katejeva supruga je na Instagramu objavila nešto što ne treba, vezano za proteste u Americi. On je odmah dobio otkaz. Nije da to nije važno, jeste važno, ali najvažnije za nas je da smo iz prve ruke, bukvalno, saznali ono što treba da znamo. I tu više nema misterije. Predsednik ima. I to stvarno baš. Da. Da. Na mesto broj 2 je možda nekako, jao, to je neki vrhunac strasti, ljubavi i poštovanja koje možete da imate prema nekome. Ali onog najiskrenijeg novinarske strasti i ljubavi koju možete da imate prema, recimo, predsedniku države. I onda, to je recimo nešto što ja nikad nisam uspio da savladam u ovom poslu. Ne ide mi dobro, nemam taj talenat očigledno. Ali srećom imamo ljude Spinka koji imaju sve što treba da imaju za to, posebno Predrag Sarapa. Pogledajte ovo. I vi svakodnevno slušate te napade, dakle svakodnevno su to rečenice koje... Dobro, nisu samo napadi na predsednika Srbije ili na stranku, tu ima napada i na decu i na porodicu, što je još... Generalno. Vi ste baš navalili da pravite izborni blok. Ne. A ne, a što se ne odgovara? Ne, nismo, samo smo navikli od vas više strasti u politici, u izbornoj borbi, a toga ovog puta nema. Zašto? Dobro, nema odgovora na nekih koje... Da. Očekujemo, tako da... Dobro, niste... Ja mislim da kod mene ima višak strasti... Za poslom. Pa kada govorimo o tome šta možemo da uradimo za ljude. Da. Ona bi htjela malo više strasti. I meni cijeli razgovor ličio na ono kao moraš da jedeš, makar na silu. Ne možeš da budeš tako mekan prema njima. Moraš da im pokažeš, brate, ne možeš to šta kao nećeš da im odgovoriš. Znaš. Tako da ne znam ovo zabrinutost ljudi sa Pinka za našeg predsednika. Ozbiljna stvar i ja se stvarno nadam da će predsednik da pokaže malo strasti. Kome treba i da mi to i osetimo malo, jeli? Kako je to strast, tako se ne osjeća. Idemo na mesto broj 1. Mesto broj 1 je osobito značajno jer se na njemu nalazi jedan neverovatan novinarski biser, novinarski izveštaj iz kategorije sport. To se desilo u četvrtak ujutru na televiziji Pink, odmah nakon fudbalskog derbija Partizan Crvena zvezda.
Od sporta nemamo ništa. To je tom u rezervu. Od sporta nemamo ništa. Završena priča, razumete? Sve. Okej? Noć posle derbija. Od sporta nemamo ništa. Šta vam nije jasno? Tako da, za razliku od njih, mi od sporta imamo nešto, Bane, u ovoj epizodi, je li tako? Imamo. Da, rekao bih da od sporta imamo najbolje što može da se ima. Po treći put u emisiji Večer sa Ivanom Ivanovićem, samo ovog puta ja kod njega, Novak Đoković, za 3 sekunde! Nole, dobar dan, neću kažem dobrodošao, pošto sam ja došao kod tebe u kuću, a ne... Dobrodošao. Da, bolje te našao, hvala ti što si nas primio ovde, što si nam omogućio da imamo malo lepši studio nego što ja inače imam. Ali evo sad kad smo stari digli na taj... Prirodni background imaš. Prirodni background imam. Prvo, drago mi da te vidim, drago mi da si lepo raspoložen, da ti je zdravlje dobro. Hteo sam da razgovor počnemo pričom o ovom turniru koji je veoma specifičan, čini mi se čak i veoma brzo i efikasno organizovan. Da li bi nam rekao par reči o tome, pošto ja znam koliko je to komplikovano, čini mi se da je ovo urađeno. Pre svega, dobrodošao, hvala ti što si došao, cela tvoja ekipa. Ja sam se iskreno malo iznenadio, malo pre sam ti rekao, stvarno, mislim, nisam se iznenadio tvojom profesionalnošću, znao sam da si uvek profesionalan, ali još si me prijatnije iznenadio nego i ranije. Hvala ti. I znam, rekao si mi da je ovo prvi put da si izašao van svog studija. Da, ja inače, ono što ide u emisiji, uvek radim tu, izlazio sam van studija za neke stvari koje nisu za Večer sa Ivanom Ivanovićem, ali ovako da radim intervju nikada, s tim što naravno za tebe bih sedeo na banderi ako treba i na megafon pričao, to nije... Hvala ti puno pre svega i... Pa ništa, znaš kako, ova ideja za Adria Tour se rodila pre mesec dana. I ja sam bio za vreme ove najteže pandemije u Španiji sa porodicom i bio sam na vezi od prvog dana sa Teniskim savezom Srbije. I razgovarao sam s njima kako ja mogu njima da pomognem, da li sa svojim znanjem, sa svojim imenom, organizacijski kako god, da mobilišemo ljude, da napravimo neku turneju ovde, turnira od 5-6 turnira, uzimajući u obzir da je Srbija i ove zemlje regiona su krenule malo ranije da izlaze iz te pandemije, iz te najveće krize u odnosu možda na ostatak Evrope. Kako da se to iskoristi i da se čak i bez publike organizuje ovaj turnir kako bi niže rangirani igrači, domaći pogotovo, imali mogućnost da se takmiče i zarađuju novac. To je poenta, zar ne? Ako se ne varam, između ostalog, postoji humanitarni aspekt turnira, postoji moment da oni imaju priliku da odigraju protiv par vas, protiv svih igrača, što je pitanje... Tako je, znači napravili smo jedan projekat, hibrid, kako bih rekao, između tih turnira u turneji Teniskog saveza Srbije, koji, ovo je druga njihova nedelja, igraće još 4 nedelje po Nišu i Novom Sadu i tako dalje, ostalim lokacijama po Srbiji. I ideja je bila da napravimo jedan vikend, pošto Dominik Tim, Saša Zverev, Grigor Dimitrov, svetske zvezde teniske, njih je jako teško dovući ako je više od 2-3 dana. Tako da oni su stvarno, moram da im se zahvalim i ovom prilikom, bili jako prijateljski nastrojeni i od početka bili voljni da pronađu odmah način da dođu. I stvarno, iako su u drugim zemljama bili, iako nisu znali kako je stanje ovde, kakvi su propisi, kakve su mere, mislim, milion detalja ima i to su sve veliki izazovi. To je vrlo komplikovano. Tako je, ali su odmah prihvatili i stvarno, evo, danas su došli i Zverev i tim i kompletirali smo ceo tim. I posledno je tu taj lični kontakt i to prijateljstvo. Tako je, tako je, jeste. Mi jesmo veliki rivali, apsolutno, naravno. Ali uvažavamo se, poštujemo se i jako mi je drago što ću imati priliku da provedem neko prijatno vreme i sa timom i sa Zverevom i da se malo bolje upoznamo. I da se vratim na koncept, ideja je bila da napravimo taj format od 2 dana za te svetske zvezde i da napravimo 8 igrača, 2 grupe po 4, svako sa svakim i da u 2 dana... što više mečeva odigramo, skraćenih setova, znači do 4 u 2 dobijena seta, bez prednosti, znači da ide brzo, ali da svako ko uzme kartu za svaku sesiju, da li bila ona u toku dana, subota, večernja, da svako može da vidi i Đokovića, i Tima, i Zvereva, barem po 1 put.
i da to sve bude apsolutno humanitarnog karaktera, da krene iz Beograda i onda da ide po celom regionu. Šta imamo, Zadar? Imamo Beograd, onda imamo isti koncept, ćemo da preslikamo svuda gde idemo. Mislim, potrudit ćemo se, jer ipak kada organizujete turnir sa kvalifikacijama od 60 igrača, od 32 igrača u glavnom žrebu, morate da imate minimum 4 terena. Morate da imate, mislim, televizije, postoji veliko interesovanje, stvarno. Zahvalio bi se i sport klubu, broadcasteru, koji radi prenose po celom regionu. Imamo za TV prava dogovore sa Tennis Channelom, sa Eurosportom, sa Bein Sportsom. Znači, čitava planeta, to je podatak od juče. Juče je jedan meč sa centralnog terena, praznog za sada, pratilo 36 miliona ljudi širom sveta. Mislim, to je neverovatna stvar. To verovatno kandiduje za jedan od najgledanijih mečeva u posljednje decenije. Pa svakako je na nivou onih Mastersa. Mislim, tako je. Tako da to zapravo govori u stvari o tome koliko je velika potražnja za kvalitetnim sadržajem teniskim i sportskim uopšte. I to je dobra prilika za nas. Mislim, i zato smo hteli to da organizamo. Tako da, posle Beograda idemo u Zadar. Tamo je odlična organizacija, oni su napravili isto stadion, oni će imati isto taj turnir u oči. Ideja je zapravo i u Beogradu i Zadru i svuda da pobednik turnira se priključuje sedmorici igrača koji čekaju u tom vikendu. I turnir koji se organizuje od strane lokalne teniske federacije ima nagradni fond. Mi doniramo 50.000 evra svakom turniru, to je svakom savezu koji ubacuje nagradni fond. Igra se, deli se između muškaraca i žena. Igra se i muški i ženski turnir. Samo iz muškog turnira ulazi pobednik sa nama. I onda se igra vikend i tu je nagradni fond takođe 50.000, ali to ide u humanitarne svrhe. I kompletno cela organizacija Adria Tura, to je tih vikenda, je humanitarnog karaktera. Pa to je... Prvi put, ja nisam nikada vidio nešto slično, tako? Pa jeste onako poprilično, da kažemo, jedinstven koncept. Uzmemo strukturu turnira, kako se igra i ko će sve biti, nikad ništa slično nije viđeno. Nije ništa slično nikad viđeno i to je malo... Moj najmlađi brat, Đorđe, on je glavni čovek organizacionog odbora. On je preuzeo na sebe veliku odgovornost. Strašno ga hvale. Sve čestitke, Đongi, stvarno imam veliku sreću da imam njega. I Vuka Kovačević, također direktora kluba, oni su, njih dvojica su dan-noćno ovde dve i po nedelje već, što se kaže, zastupljuju karte. Ja sam čak čuo da je za 7 minuta prodato 1000 karata. Tako je, prvi kontingent karata, da. Srbi nemaju često priliku da te gledaju, ja verujem da je to bilo... Mislim, ja vidim na ulici da je pitanje života ili smrti, da se nađe karta, da se dođe, da se ide. Evo, mi smo... Što se tiče karata, mi smo dali 2500 karata u prodaju, one su otišle jako brzo. I mi imamo kapacitet, mislim, skoro 5000 ovde mesta, zajedno sa VIP ložama i tako dalje. To je nešto slično, možda malo manje od, recimo, Serbia Opena, ne znam da se sećaš, bilo je 4 godine, 2009. do 2012. smo organizovali. I sad, suštinski imat ćemo i turnirsko selo, ono će biti besplatan ulaz za sve porodice, sve ljude, imat ćemo veliki video bim, znači pozivam svakoga koji nema kartu da dođe ovde, imat ćemo mnogo sadržaja muzičkog, dečijeg, humanitarnog i tako dalje. Potpuno je ATP fazom, kao što inače izgledaju turniri. Tako je, potrudili smo se zapravo da svako ko nema kartu, da opet ima van terena, ima sadržaj i da može da prati na video bimu, da može da bude deo te atmosfere i tako dalje. Mi ćemo kao igrači pre posle mečeva, prolazit ćemo kroz selo, ići ćemo na konferencije za štampu, imat ćemo interakcije sa ljudima, sa decom, imat ćemo taj Kids Day sutra i tako dalje. Znači, bit će mnogo interesantnih stvari na terenu i van njega. Što se tiče karata, mi smo pola prodali, zato što ima i dalje tih propisa i mera koje moramo da poštujemo i mi pratimo, naravno, preporuke Vlade Republike Srbije. I sad, da li će moći da se da još u prodaju ili ne, to ne znamo, ali naravno da bismo voljeli da imamo pun stadion. Ostalo je još nekoliko dana, nadamo se da će to biti u subotu puno, zapravo sutra s petkom sa otvaranjem. Za otvaranje ćemo, ceremoniju otvaranja, imat ćemo koreografiju koja će otputovati u svet. Ideje je zapravo da svaki grad ima lepu koreografiju koju može da predstavi. Imat ćemo dečji hor koji će pevati himnu i još neke pesme. Imat ćemo muzički spektakl. Ovde ćemo imati našeg Nemanju Radulovića, naš ponos, naravno, jedan od najboljih violinista sveta, Lola Astonova, pijaniskinja.
imat ćemo stvarno, kako ja kažem, sadržaj. Za ovih nekoliko nedelja smo se potrudili da pokrijemo svaki mogući aspekt koji možemo. Znaš, da to bude... Da li si mislili da primitiš kako ljudi, pošto su proveli dva mjesta zaključani ili u svakom slučaju nekim posebnim merama, kako se sada nekako raduju nekim malim stvarima, deluju im kao potpuni spektakl i svemir. Ne znam da li si, verovatno jesi, pameti ljudi kad imaju mnogo vremena, mnogo razmišljaju. Ne kažem da iz toga uvijek izađe nešto dobro. Ne znam kako je to. Ali nekako, da li ti se čini da će možda ljudi početi malo više da cene neke lepe stvari koje su možda podrazumevali do svega ovoga što si događa? Pa hoće, znaš. Ja iskreno, evo, danas sam dočekao na aerodromu Zvereva i tima koji su došli kao glavne zvezde, naravno, internacionalnih igrača. I baš sam im spomenuo i preko telefona kad smo pričali. Jako mi je teško da im približim kako je stanje ovdje u odnosu na, recimo, možda negde zapad Evrope. Mi smo stvarno, evo, ja sam proveo 2,5 mjeseca u Španiji za vreme te najveće pandemije. Španija je zapravo jedna od najgorih mjesta, zemalja u Evropi u odnosu na taj koronavirus i tako dalje. Oni su imali najviše slučajeva sa Italijom i tako dalje. Stvarno je teška situacija. Ovdje, ne znam, evo, viđam ljude na ulici, mislim, ima ljudi koji, naravno, mislim, vode računa i tako dalje i prate propise, ali s druge strane imaš ljude koji su potpuno kao da se ništa nije desilo. Teško je proceniti. Teško je proceniti, stvarno. Vjerojatno je sredina prava neka mera. Tu negde, jer teško, mislim, ja kao sportista, evo danas sam baš to sa Dominikom Timom pričao, ne mogu da zamislim da igram pred praznim tribinama. Stvarno ne mogu da zamislim. Mislim, ako je to neka nova realnost naša, mislim, verovatno ćemo morati da je prihvatimo. Evo sada US Open je pod znakom pitanja za nas. Vidio sam da se tu nešto izdešavalo, neki negativni komentari tenisera. Ispratio sam celu prepisku, naravno, i da nisi upravo, ja bih bio na tvojoj strani, ali čini mi se da su te zamjerke potpuno... Pa, znaš kako, neki teniseri su izvukli, mislim, neki teniseri... Zapravo tvoje izjave izvučene iz kontekste. Novinari su izvukli jednu stvar koju sam rekao vezano za te mere neke koje i te pravila pod kojim i uslove zapravo pod kojim moramo da igramo i da dođemo uopšte u Ameriku. Jedna od njih koje sam ja pričao je da mi možemo jednu osobu sa sobom da povedemo i da budemo sa njom u tom mehuru, dakle, zaključeni mjesec i po dana i samo jednu osobu sa kojom možemo da ulazimo u klub. Nije to najveći problem. Nije najveći problem. Ali opet, ko bi želeo da bude mehuru? Najveći problem je karantin. Najveći problem je karantin. Ti imaš karantin. I sad, veliki znak pitanja je kad si 14 dana zatvoren, inače spavaš na aerodromu, nemaš pristup nigde drugde. Što nisam znao, recimo, to u ovom tekstu nije pisalo. Tako je. Pa to su stvari o kojima sam pričao, samo što su oni izvukli i onda tako napravi se priča bez veze. Ali cela poenta je ta da su stvarno jako stroge mere i da ja bi najviše voleo da igram. I ja lično, a i smatram da treba najviše upravo zbog tih nižerangiranih igrača koji preživljavaju zbog tenisa. Lako je meni kao broj jedan da pričam sad o finansijskoj situaciji i tako dalje, što se mene tiče, ne mora se igra uopšte zbog finansija. Ali za nekoga koji je 150 na svetu ili 200, za njega je pitanje egzistencije. Ja smo jednom razgovarali o tome, ljudi ne znaju koliko u stvari nije uopšte glamurozan život tenisera koji nije u prvih, ne znam, 20 ili 10. Tako je. Negde sam gledao te troškove, to su hoteli, to su treneri, to su masaže, španovanje reketa, drži, ne daj. Mislim, lepota našeg sporta je što je toliko internacionalni i globalan, što je prepoznatljiv u svetu, što je popularan sport, što mnogo para prolazi kroz sport zbog sponzora, zbog svega i tako dalje. Mnogo poznatih ličnosti, bogatih ljudi igra, ima tenis. Nekako je tenis onako gospodska stvar. Jeste, da. I onda, mislim, s te strane, to su sve pozitivne stvari. Kažemo, gledamo iz aspekta i perspektive finansijske. Naravno. I ako si uspešan u tenisu, dakle, ako si u prvih, kažemo, 50-100 na svetu, ti jako lepo živiš od sporta. Naravno, što si gore više pri vrhu, to je još bolje. Ali situacija za ove 100+ je već potpuno drugačija. I tu je stvarno, evo, recimo, jedna Britanka koja je, ja mislim, oko 100 i nekog mjesta na svetu, ona je ostavila reket i rekla je ne bavi se profesionalnim sportom za sada, uzela neko drugo zaposlenje da bi mogla preživjeti. Tako da to su ozbiljne stvari. Mislim, naravno, ja sad ne želim ovdje da sedim pričam s tobom i da kukam o našem sportu. Daleko ima drugih oblasti u životu kojima je mnogo teže nego nama, mnogo.
ovo je neuporedivo, ali kada pričamo o tenisu, sigurno da je stanje po 100 plus i u muškom i ženskom tenisu mnogo, mnogo teže i komplikovanije. Ja sam, Bogu hvala, kroz svoju karijeru imao prilike da nekako iz prvog reda posmatram tvoj put ka vrhu i pre svega tvoje sazrevanje kao osobe, što je, moram priznati, u nekim trenucima možda čak meni bilo zanimljivije nego sam tenis, iako je tenis bio najzanimljiviji svih vremena. Ali kada mlad čovek tako brzo dođe blizu vrha i onda dođe na vrh i onda odsedi na tom vrhu tolike godine, čini mi se da si ti s vremenom uspeo da shvatiš poziciju vrhunskog sportiste svetskog broja 1 i menjao si nekako i svoje javne nastupe i svoje razmišljanja, sazreo si jednu divnu osobu, velikog humanitarca pre svega i u čoveka koji nekako se meni bar čini kad nešto kažeš javno, bez obzira gde u svetu, uvek je neki opšti interes veći prioritet nego sam tenis. I to sam primetio poslednjih nekoliko godina. I tvoje ponašanje kada je krenula korona je bilo neverovatno sa finansijskom pomoći Srbiji, Italiji, Španiji, organizacijom da se donira novac za tenisere koji su slabije plasirani. Nekako, da li si ti prepoznao kada si postao stvarno svetski broj jedan, mislim na taj emotivni status pre svega? Pa hvala ti puno stvarno na komplimentima. Ja sam odrastao na određeni način, vaspitan sam na određeni način i okolnosti koje su me zatekle u tom odrastanju su prosto formirale mene, oblikovale me kao ličnost. I te neke karakterne osobine trudim se da ih uvek osvestim, kako da kažem, neke vrednosti u životu, svest o tome da nisam jedini, kako da kažem, na ovom svetu i da sve mora samo za mene i u mom ličnom interesu. I ja dugujem dosta tom porodičnom vaspitanju, dugujem svojem okruženju i okolnostima u kojim sam odrastao. Ja sam odrastao dete 90-ih godina, sankcija, bombardovanje i tako dalje, ratova. I onda u takvim okolnostima kada odrastaš i vidiš nemaštinu, vidiš i sam si deo nje, i onda prosto takvo iskustvo životno tebe prosto natera da sve u životu posmatraš iz različitih uglova. I ta neka, kako ja kažem, želja da se nađem, da pomognem, da budem na raspolaganju, da doprinesem, me uvek vukla i dan danas me vuče. I pogotovo u ovakvim situacijama kad je vanredno stanje, mislim, onako malo kako kažem, ironično zvuči, ali stvarno za nas Srbe to vanredno stanje je nekako normalno stanje. Mislim, pa, mislim, nažalost, da. Nažalost, ali ovo mislim... Ovo nam je svima bilo, ja mislim, četvrto u životu. Mislim da je tebe zakačilo da... Stvarno, ja teško, mislim, svi ovako iz inostranstva kukaju i ovako, onako vanredno stanje, mislim, ovo je za nas normalno, pošto u 90-im godinama malo smo to... Malo se zamutilo i to je to. 10 godina je stalno bilo vanredno. Tako da normalno i prirodno je nekako tako dolazi, kako da kažem. I ne volim sebe uopšte da pričam, da hvališem i tako dalje. Ima puno ljudi oko mene koji me takođe podsjećaju na to. I ja se trudim da budem okružen ljudima koji mogu da mi u lice kažu: ej, slušaj, pogrešio si, ovako si postupio, nemoj ovo, ovako, onako. Ko najčešće to radi? Jelena? Pa najčešće je Jelena, majka i otac, da, i braća. Imam kuma koji to takođe radi, imam stvarno dobre prijatelje, dakle imam stvarno više od jedne osobe s kojima imam odnos koji mi neće prećutati kada nešto treba da se uradi ili nešto nisam uradio i tako dalje. I ja sam zahvalan tome zato što uz njih rastem, razvijam se u još bolju osobu. Često si bio kritikovan poslednjih nekoliko meseci zbog nekih tvojih izjava. Imam neku teoriju da svako ima pravo da misli šta hoće i da kaže šta hoće. I uopšte ne volim ljude koji tako to komentarišu. To vidim da nije ostavilo na tebe nekog posebnog traga, bar da se meni čini. Pa ne, znaš kako, evo, mislim, to što si spomenuo, sigurno je da sam ispratio to. I ne mogu da ostanem imun na te stvari. To, naravno, da. I ne prija mi kada, naravno, mislim, kaže čovek, ej, ne interesuje me. Ne znam, možda ima... Svi kažemo, ali u stvari nije tako. Ja ne mogu da kažem da me i interesuje i ne interesuje, ali je sastavni deo mog života, sastavni deo prosto moje i te javne persone koje sam i tako dalje i pojavljam se u novinama, sve što kažem, sve što stavim kao i ti
na društvene mreže, izađe i onda je to nekako tema razgovora, da, debate i ostalo, da li sam trebao, da li nisam trebao, šta će mi to u životu, da li nekoga ugrožavam, da li sam svestan odgovornosti, da li nisam i tako dalje. Ali ako se vratimo malo pre na ovu priču, zar nije to ideja? Sve ovo si radio i zar nije ideja da malo svog nekog iskustva i možda nečega što si mogao da shvatiš sa tvoje pozicije, a drugi ljudi ne mogu, preneseš tim ljudima da ih potakneš na neka razmišljanja, pa ne moraju, niko ti ne tražiš nikome da prihvaćaš tvoje stavove. Znaš koji je moj stav o tome? Evo, znači, da budem onako prilično jasan i da budem, ono, da imam tu neku kratku definiciju. Pre svega, ja sam veliki zagovornik slobode govora i slobode izražavanja. Mislim da je to jako bitno. I nezavisno od toga da li sam ja teniser, neko novinar, koji god oblasti da jesi, ako imaš platformu koja jesu društvene mreže, ako živimo u tom digitalnom dobu i ako možemo, imamo mogućnosti da se izrazimo i da kažemo nešto, ako dolazi iz dobre namere, onda ne vidim u čemu je problem i ne vidim zašto ti to ne bi mogao da uradiš. I ako ti skrećeš pažnju javnosti na određene probleme koji utiču na društvo na ovaj ili na onaj način, u kojoj god oblasti, o čemu god da pričamo, ja podržavam i aplaudiram na to. Ako sam napravio grešku i ako sam nekoga uvredio, povredio ili uticao loše, ja ću da kažem, evo ovom prilikom, ja ću da se izvinim svakome koga sam ja, ko se našao uvređenim. Jer naravno ne možeš svakoga da zadovoljiš i znam da će uvek biti mesta za kritiku, uvek će biti neko kome to smeta, da li iz nekih možda interesa finansijskih ili industrijskih ili kako god da je u pitanju ili prosto lično neko smatra da ti to nisi trebao da kažeš, ali tako je zapravo u svemu u životu. I ja nemam problem da prihvatim kritike i nemam problem da kažem da sam pogrešio. Ja lično mislim da nisam pogrešio sa svojim izjavama u toku karantina. Sve što sam rekao, rekao sam kroz svoje neko lično iskustvo i kroz svoju neku ličnu prizmu. Niti sam ja tvrdio da sam ja doktor, niti bilo šta. Ja sam pozivao ljude na te razgovore, live, Instagram i to što sam radio. Ljude koji su stručni onome što rade i sa kojima sam pričao i razgovarao. I onda sam dodavao stvari koje se tiču lično mene i onoga što sam ja doživeo. I sad ako neko smatra da je to loše i da ja samo trebam da se držim reketa, igram i da ništa ne pričam u životu osim tenisa i tako dalje, okej, poštujem i uvažavam, ali ja nisam tog mišljenja. Mislim da ljudi moraju da shvate da samo potpuno slobodan čovjek može da ostvari sve svoje kapacitete, da tako kažem, da ih uposli. I da ostvari to što je zamislio. Mislim da bez te neke mentalne slobode, slobode unutra, ne možeš ništa veliko u životu da uradiš. Apsolutno. To je neki moj zaključak posle svih ovih godina i svih vas koje sam upoznao, sedite na nekom vrhu. Imam još samo par pitanja o tenisu. Da, pre svega toga, znaš da imam onog učenika što duva ono u studiju i sad su reklame i oni moraju da odsviraju svoje. Znaš, tako da ostanite uz nas i posle reklama imat ćemo par pitanja o tenisu za Noleta. Zabavlja vas bend Ane Štajdohar, peva Ane Štajdohar, a u onu stvar duva Nikola Štajdohar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Ako osvojim zlato, dolazim kod tebe odmah. Ovde ili u studio? U studio. U studio, slušaj, evo. Tri najveća razloga zbog kojih ja igram tenis i dalje profesionalno, jer igraću ga čitavog života, jer nije mi se smučio, niti će mi se ikad smučiti. Nadam se. Ti verovatno znaš, ali u boksu uopšte ne smiješ da radiš većinu stvari koje inače radiš kada sediš u boksu. Što ja naravno nisam znao, okej? A onda mi je palo na pamet da je nemoguće da ti nećeš svoje deci priuštiti to da gledaju tato koji je broj jedan. Ja nisam skidao pogled sa njega, dobro, on nije znao o čemu se radi, šta se događa. Tu je ono aplaudirao, eno ga tata, eno sam ja bio na ekranu, kaže za sebe, eno ga Stefan. Molim ti seci ovo, znaš, Leonardo Messi. Iskasapit ćemo sve. Najinteresantnija priča posle turnira u Madridu dok dobijaš sat od potpredsednika Madrida na poklon. U slučaju... Jao, brat. Jao, kakva je to scena, čovječ. Hoćeš ti da je pričaš ili ja? Bolje ti. Jao, majko moja bila. Sergej Trifunović u kružnom toku. A, gubim kosu! We'll be right back.
Obećao sam par pitanja o tenisu, zato što mene lično to interesuje. Poslednji put si bio kod mene u emisiji u februaru 2014. godine. Nakon tog gostovanja, zbog tog gostovanja si osvojio 10 Grand Slam turnira, gomilo ovih Mastersa. Čini mi se da ako uspeš da osvojiš zlato na olimpijskim igrama u Tokiju, neću ti da bacujem pritisak. Znači, nebitno je. Čekaj, pre moram te prekinem. Ako osvojim zlato, dolazim kod tebe odmah ovde. Ovde ili u studiju? U studiju, slušaj, odmah. Znači, dogovor je pao, navijete svi za Novaka. Ja ću vam uplatiti po 50 evra svakome na račun. Znači, odmah, za to zadovoljstvo. Ako se to desi, svi se molimo Bogu, daravno da se desi, ti ćeš, čini mi se, biti jedini teniser koji je osvojio bukvalno sve što jedan teniser može da osvoji. Jedini si u istoriji koji je osvojio svih 10 Mastersa, Grand Slamove si osvojio, osvojio si Roland Garrosu među vremenu. Šta je ono što te tera dalje? Ja sam imao neku teoriju kada je bila ona povreda kriza, Srbi su odmah krenuli, gotovo, on se ne vraća. Ja sam se svađao po kafanama da se vraćaš sigurno. To je bio prvo neki moj osjećaj o tvom mentalitetu. A onda mi je palo na pamet da je nemoguće da ti nećeš svoje deci priuštiti to da gledaju tatu koji je broj jedan. Da li je to uticalo na tvoj odnos prema tenisu, na povratak i na takav blitzkrieg? Jeste, apsolutno. Jeste, apsolutno si upravo. Tako, svi dođete lovu. Jeste, jer jedna od najvećih motivacija zapravo je bila ta da ta neka slika koju sam zamislio Stefana i onda kasnije Tare na Grand Slamu da me gledaju kako dižem Grand Slam trofej. I to se ostvarilo jako brzo već u Wimbledonu 2018. godine, ono, posle tog povratka. I to je sigurno jedan od najemotivniji trenutak u mojoj karijeri, u mom životu. I prosto ja sam gledao njega kad je on došao, pošto je on tada imao ispod 5 godina i oni nisu dozvoljavali deci ispod 5 godina da gledaju uživo, nego su ga doveli i onda kada je došao, ja nisam skidao pogled sa njega, a dobro, on nije znao o čemu se radi, šta se događa, tu je ono aplaudirao, eno ga tata, eno sam ja bio na ekranu, kaže za sebe, eno ga Stefan. I mene je ta njegova dečija energija zapravo je probudila u meni to unutrašnje dete moje, tog dečaka od 4-5 godina koji je prvi put uzeo reket u ruke na Koponiku i koji je zavoleo tenis i zaigrao tenis. I onda sve je, što se kaže, u sekundi proletelo. Ceo film sam premotao svog života, svoje karijere, kao klinca, pa putovanja, pa bombardovanje i ceo taj živo 90-ih ovde, pa odlazak, pa prvi. Pa nemanje novca za turnire, ono što... Pa sve, ali bukvalno u sekundi je sve prošlo kroz glavu i onda je sve tako imalo smisla. I taj moment ispunjenosti ne mogu da opišem zapravo i to i dan danas stoji kao motivacija i dalje i za njega i za Taru, naravno, za čitavu moju porodicu. To je jedan od najvećih razloga. Ja svima govorim da je, mislim, tri najveća razloga zbog kojih ja igram tenis i dalje profesionalno, jer igraću ga čitavog života, jer nije mi se smučio, niti će mi se ikad smučiti, nadam se. Čekaj dok budeš vidio mene. Prvi najveći razlog zašto ga igram je stvarno zato što uživam u tome. Mislim, ti svako od nas radi ono, pokušava da radi ono što voli i da radi sa strašću, sa puno ljubavi i tako dalje. Nema drugog scenarija ako ne pitaš, mislim. Predano, posvećeno i tako dalje. Ja stvarno imam veliku ljubav prema ovom sportu i imam strast, jer jedno je da budeš zaljubljen u sport i volim da ga igram, a drugo je da imaš kombinaciju ljubavi i strasti. Jer strast je ono što tebe diže iz kreveta svaki dan kad te sve boli i onda izađeš i nastavljaš dalje i preko granice bolova i tako dalje. Dosta o tome Michael Jordan pričao u ovom dokumentarcu The Last Dance. Meni je bilo vrlo zanimljiv zato što ja opet imam neku teoriju da modus operandi dolaska na vrh i ostanka na vrhu je uvek isti, bez obzira da li si pekar, teniser, futbaler, glumac, pevač i tako dalje. I to je ono što sve te ljude spaja. Da. Nivo na kome mogu da shvate jedan drugoga. Jest. I čini mi se da je on tu baš izveo dobru neku tu crtu između ljubavi, strasti, discipline, odgovornosti i rezultata na kraju. Jest. Negde, gledao sam neke nevjerovatne tvoje mečeve, neke sam gledao uživo. Čini mi se
po mom skromnom mišljenju, da sam tvoj najbolji tenis imao priliku da gledam uživo na Australijan Openu, ne ove, nego prošle godine. Na odličan si meč došao. Vidi, ej. Znači, ja sam stvarno bio u fazonu, ok, ovo je velika čast gledati finale Grand Slema, pokušao sede u boksu, mnogo ti hvala, ne znaš ti go ti zahvala. Bio je ozbiljeno, ono, voždovac je gore. Ali dobro, to sad nije bitno, znaš. Tenis koji ste vas dvojice igrali, ti pogotovo, da. Ja nikada to uživo nisam gledao. Vajda se pet puta toko meča okrenuo i pitao, did you see this? Did you see that? Znači, on je bio iznenađen. Yes. Šta je to što se dogodilo te večeri? Pa te večeri, to je, ti si došao da gledaš protiv Nadala finale i to je sigurno po kvalitetu tenisa najbolji meč koji sam u životu odigrao u odnosu na okolnosti u kojem sam se našao. Znači, finale protiv najvećeg rivala ikada svih vremena mojeg. Ono što se desilo je, kako neki kažu, u Englezi, kako kažu, you were in the zone, in the flow. No. Znači, ti si ono potpuno bio prepušten toj nekoj višoj sili koja te vodila i to je kao, ne znam, kao ples koji ne može da prestane. Ne znam, i to je taj osjećaj koji dolazi i odlazi u toku mečeva i mi ga svi tražimo. Svaki teniser, svaki sportista hoće da iskusi tu perfektnu ravnotežu i stanje potpuno ono, kako da kažem, optimalnog svega. Meni je to trajalo ceo meč. Mislim, to mi se nikad nije desilo. Znači, da traje čitav meč protiv najvećeg rivala u finalu Grand Slema, to je jedan meč, nadam se ne jedini, bit će i hvala Bogu, ali verovatno to je taj jedan jedini meč kada se sve poklopi, sve kockice na mom omiljenom terenu, na kojem nikada nisam izgubio ni polufinale, ni finale u Australiji. Mislim, stvarno je bilo savršeno od početka do kraja. Meni je bilo novo to kao kako smeš da se ponašaš u boksu. Ti verovatno znaš, ali u boksu uopšte ne smeš da radiš većinu stvari koje inače radiš kada sediš u boksu. Što ja naravno nisam znao, okej? Da bih sam par opomenuo od Marijana, sve je prošlo u redu. Recimo, ne smeš da se raduješ kada on pogreši, to se smatra... Pa da, jeste. Znaš, mislim, u suštini... Ti možeš, naravno, to je nepisano kao pravilo. To je pravilo kao, ajde kažemo, ako si u boksu, sediš u loži igrača, da onda kada suparnički teniser, on pogreši i tako nešto, neka neiznuđena greška, onda okej, ajde ti možeš da pogledaš svog igrača, da ga bodriš, ali da to ne bude baš ono ostrašćeno, znaš. Da, ja sam ustao i vikao sam, gazi! Ajde, bio u fazonu, to baš nije mudar potez. I onda kao, gledaš okolo. Ne, nisam, ja sam rekao, izvinjam, pa nemoj, ja ne mogu sad krenuti da sam to ja uradio. Ne, naravno. Dosta sam glasan bio. Ma dobro, mislim, vidi, mislim, to je, to sad ne prati to svako, naravno, mislim, i normalno je... Dobro, ali vi se pridržavate toga, to je mnogo lepo vidjeti. Hoću ljudima da kažem da je odnos tvog tima neverovatan prema sportu, prema drugim ljudima, da zaista si broj jedan, svetski broj jedan. Nije to kao sad mi te volimo, pa ne znam šta. To je više nego očigledno i podrazumeva bukvalno svaki aspekt tvog postojanja u tenisu. Čestitam ti na tome. Čast je imati Srbina. Pa, znaš kako, meni je to normalno, meni bi, da nije tako, bilo bi mi jako čudno i jako teško da budem sa njima u slačionici. Mi delimo slačionicu. Znaš, na većini turnira ti si sa njima, ti sediš do njih, on njihov onaj mali ormar je pored tvog, razumeš, i ti sad kao nešto njima na terenu, ovako, onako, ili ovi, oni, i sad ti kao tu trebaš da budeš na metar. Da, ne možu kaži tebra kako sam tu propastio. Da, ne, mislim... Što nisi bio na meču? Ne, pa upravo to, znaš, tako da, mislim, ima tu ono kao to, kao trash talk, ali ono to prijateljski. Znaš, bilo je tako nekih ono malo situacija gde se, znaš, igrači ono za malo, znaš, fizički obračunaju i tako dalje. Ali ja stvarno, znaš, ono, mislim, kada izađemo na teren, mi smo okej, ljuti protivnici, ali ne znam šta da se desi, nekako uvek ispred svega mora da postoji poštovanje. Znaš, i kada neko pregazi to i kada pređe tu liniju poštovanja prema protivniku i tebi kao kolegi, onda to već je onako, kako kažem, neprijatno. Znaš, i onda to je već teško da se toleriše. I onda zapravo većina tenisera ne prelazi tu granicu zato što su svesni da je većina tenisera zapravo korektna i da ćeš ti ući u tu slačionicu. I ti u toj slačionici trebaš da budeš čitavu godinu. Znači, ti putuješ sa svima njima. Znaš, i ti sada nekoga da izradiš za ovo ili za ono ili da mu nešto kažeš. Već za 10 dana se vidite ponovo. Tako je. I ne samo s njim, nego to će se pročuje i tako dalje. Onda ta reputacija, imidž i to, znaš, to sigurno ti ne prija. Morate pitan za ovaj ATP kup...
koji ste dobili, da kažem, na jedan spektakularan način. Videli smo divan tenis Lajovića, naravno, ti si odrađivao sve svoje kako treba i kad je bilo najvažnije, dobio si to. Kako ti se čini to takmičenje i kako uticalo na tebe činjenica da će Srbija zauvek biti zapamćena kao prva zemlja koja je osvojila? To je melem na ranu bio Davis Kupa. Znaš, mi smo imali pre 6-7 nedelja pre toga smo imali Davis Cup koji je izuzetno bio bolan za sve nas. Jedan od najtežih trenutaka u karijeri. Bili ste rešili da ga osvojite ponovo? Da, mislim četvrt finale, prve godine tog formata, onako u Madridu, sve reprezentacije kao mini svetsko prvenstvo. I četvrt finale i te meč lopte protiv Rusa i mislim stvarno onako... tragičan na kraju neuspeh i to nas je sve onako zabolelo. Mislim, ja nikada Viktora, mislim, ja sa Viktorom, on mi je jedan od najboljih prijatelja u životu i znamo se od 8. godine, ja ga nikad tako nisam vidio. Mislim, on je bio stvarno toliko indisponiran, znači to je bilo stvarno užas. I 6 nedelja posle toga mi se opet okupljamo i igramo to na krilima njihove podrške smo osvojili. I taj uspeh će svima nama ostati. Evo, Viktor mi je prekjuče poslao, prosledio mi je neki snimak kao neki, da kažemo, highlights što su radili toga i kao i ono, pošalje mi na WhatsApp i kaže, vidi ovo, znaš, i dalje udaraju emocije. Mislim, to je stvarno, znaš, i onaj posljednji trenutak gde smo on i ja kao tragičari Davis Cupa u onom dublu 6-7 nedelja posle toga zapravo osvojili, preokrenuli zajedno. Duci Lajević je odigrao, mislim, fenomenalno, možda i najbolji tenis svoj. Sjajan turnir, da. Mislim, sve ukupno je bilo stvarno fantastično. Neću da te pitam, znaš ovu priču kao ko je najbolji igrač na svetu? Moj stav je čust po tom pitanju, tvrdim da si ti najbolji igrač svih vremena. Sad je samo pitanje trenutka kada će ostali ljudi to da shvate. Neki brojevi možda treba se promene, vidim da je Federer ponovo nešto operisan, ova sezona je gotova, Rafa ne zna se i tako dalje. Ti si svakako, po mom mišljenju, najbolji svih vremena. Generalno šta gledamo od tenisa zadnjih 10 godina nije normalno, kao sport, svi vi. Šta misliš kada će doći taj trenutak da više niko neće moći da dozvoli sebi uopšte da odi u pitanje tu činjenicu da si najbolji? Pa ja mislim da to nikada neće prestati. Da li je, ne znam ja. Ja imam malo drugačiji stav od toga. Znaš, pre svega meni je teško da ja o tome pričam uopšte, jer sam deo toga. I onako, mislim, normalno je da sam pristrasan, kako ti kaže. Mislim, normalno je da ću za sebe da navijam, što se kaže. Ali, s druge strane, ja tu debatu ostavljam drugima. Ono što sam ja stalno spominjao kada pričam o tome je da stvarno generacijski ne možeš da porediš. Znaš, jedan Rod Laver u to vreme, kada se i nije putovalo na neke turnire, znaš, i mislim, prosto drveni reketi. Nije bio masovan sport kao što je danas. Nije bio masovan, pa danas jeste, pa ovo, pa ono, pa ne znam, Bjorn Borg koji je osvojio 11 Grand Slamova, prestao tenis u 26. godini. Znaš, to su, da je on nastavio kako bi to bilo. Da, ko zna koliko bi uzelo. Kako bi bilo, da je bilo, kad bi bilo i tako dalje. Sad ima tu mnogo pitanja, mnogo debate i tako dalje. I to je zdravo i dobro za naš sport. Generalno, da se o tome priča. I ja sam počastvovan i srećan što sam deo ove ere. Pre 10 godina bi me pitao, rekao bi ti, ja sam nesrećan što sam deo ove ere sa Federerom i Nadalom. Sad je druga priča. Pa na početku delovalo malo. Pa ne, jeste, znaš, ono, mislim, ja sam od 2008. osvojio prvi Grand Slam i onda nisam do 2011. osvojio 3 godine. A igrao sam nekoliko finala i mnogo polufinala i sve od njih gubio. Znaš, i onda mi je to bilo ono kao da je ova dvojica... Tu se uvijek sjeti Mareja, znaš, on je recimo nesrećan što je ove ere. Tako je, vrhunski tenisač. Mislim, i on je isto neko ko, razumeš, znaš, da su okolnosti drugačije, možda ga ne ide zadesila povreda. Znaš, on je duplo zlato osvojio na olimpijadi, on je osvojio Davis Cup, on je isto jedna od najvećih legenda sporta, znaš. Nezavisno od toga što je on samo tri Grand Slema osvojio, mislim, znaš. Tako da, teško je stvarno, znaš, imaš tu razne faktore koji ulaze u tu debatu, znaš, taj međusobni skor, količina Grand Slemova, količina nedelja na broju 1, na broju 2, na broju 3, pa podloga, dominacija, ovo ono, povrede, mislim, milion stvari tu ima. I sad ja ipak ne mogu da kažem, da budem objektivan tu i da kažem to je tako, niti to, ja mislim da bi bilo degutantno da ja o tome pričam, ali sigurno da mi godi, da mi prija i da sam
zahvalan što sam deo toga i deo te istorije. Ja lično ne shvatam još uvek proporcije toga, zato što sam direktno i dalje u vatri, kako ti kažem. Nemaš vremena da razmišljaš o tome. Tako je. Igram, aktivan sam, nemam vremena da se time bavim, godi mi, ali verovatno kad završim karijeru jednog dana, što kaže, pričao sam sa Rafom, kad budemo sedeli negde na plaži i pili koktel i onda pričali o tome, stvari će biti drugačije. Ja se stvarno radujem i tom vremenu, kada ću moći sa svima njima da sedem i da onako, kako kažem, u jednoj neformalnoj atmosferi razgovaram o svemu tome. Sada kada ste najveći rivali, mislim, ja sam stvarno sa njima imam jako lep odnos i poštujemo se, nismo drugari, ono kao da se čujemo, izlazimo i viđamo i tako dalje, ali se jako poštujemo i uvažavamo. I kako vreme odmiče, tako to poštovanje raste. Kvalitetniji odnos. Da, i pričali smo o tome da baš, eto, mislim, stvarno jednog dana ćemo da, znaš, ono, svemu tome onako u jednoj prijateljskoj atmosferi razgovaramo. A ovo što se tiče ko je najveći ikada, ja mislim da to nikad neće prestati. Jer, mislim, zavisi kako će sve to sada se odvije u narednih, ne znam, koliko godina još svi budemo igrali, da ćemo osvajati Grand Slamove. Ko će vas naslediti? Ko će nas naslediti? Mislim, pričali su ljudi da posle Samprase, ne znam, Agassija, neće doći niko, ovo nema šanse, se obori ovaj rekord, onaj rekord, pa Federerov rekord za broj 1, pa ne znam, pa eto, to sad sve ide, mislim. Mladi momci, vreme se menja, tehnologija se menja, reketa i sve to, znači stvarno neke nezamislive stvari se rade, ne samo u tenisu, nego u sportu. LeBron James, Cristiano Ronaldo, Leo Messi, kako se zove, Kobe Bryant, mislim, to je sve neka generacija i dalje aktivnih sportista. Mislim, ja stvarno, ova era sporta je neverovatna. Jeste, kao da je sve nekako došlo u pravi moment. By the way, teo sam da kažem Leonardo Messi. Čuo sam te, ali sam iskulirao. Znaš da ja volim svoje goste i... Volim ti seci ovo, znaš, Leonardo Messi. Iskasapit ćemo sve. Evo ga naslov, Leonardo Messi. Ne, izaći ćemo, nemoj brežiti. Zadrži, molim te, ovo je super. Ovako. Znaš da ja volim te anegdote kad znam nešto što se desilo i onda uvek u svaki intervju smo završavali tako što te ja kao pitam i onda ako bi ti da ispričaš anegdotu, te ispričaš, ako ne bi ti kažeš ne. Tako ćemo i sada. Leonardo de Messi. De Messi! Pedro zdela se na guzis. Šta hoću ti kažem? Dvomio sam se, odnosno traumio između vezivanja glave Miljana Manovića posle turnira u Pekingu, toga da Vajda ne može da vidi nijedan broj na papiru. Takođe, ali nekako je meni lično najinteresantnija priča posle turnira u Madridu dok dobijaš sat od potpredsednika Madrida na poklon. Jao, brat. Jao, kakva je to scena, čovječ. Hoćeš ti da je pričaš ili ja? Bolje ti, ja mislim. Jao, majko moja, ali... pa to je neverovatno. Znači, to je 2000 i, ja mislim, peta ili šesta je, ja mislim, da je, možda i sedma, ajde, ne znam, tačno, šest, sedma godina. Igrao se tada turnir u Madridu, se igrao u dvorani, igrao se, ja mislim, u oktobru mesecu. I sećam se da sam igrao sa neki meč, ne sećam se tačno s kim i kako ovo ono, i Vlade Divac je tada živeo u Madridu i došao je da gleda, tako je, i došao je i Peđa Mijatović, i došli su da me gledaju, i došao je Calderon. I sad kao predsednik Reala, došao je da gledaj se to ozbiljna stvar, ozbiljan protokol i tako dalje. Znači, sad posle meča oni dolaze u slačionicu da me pozdrave i tako dalje. I sad Marijan je tu, trener moj, i tu su još neki igrači i tako dalje, ali nema puno ljudi u slačionici. I sad to je ona slačionica koja... Znaš, nisu ograđena, ono građene prostorije, znaš, WC, sve je otvoreno, sve je zvučno, sve je lim, sve je ono, znači, sve se čuje. I sad ulazi Vlade Divac i ulazi Peđa Mijatović i oni pozdravljamo se, tu pričamo i kažu, e, slušaj, da li da dođe ono predsednik Reala, Vicente Calderon, da li da uđe unutra, želi da ti da poklon, ovo ono. Ja kažem, čekaj samo da se obučem, znaš, se dotiram. Ajde, evo, on hoće baš da ođe, hoće da uđe unutra. Rekao, okej. I on ulazi unutra i sad on meni otvara i daje mi, da li je neki medaljo, neka značka, neki sat. Ne mogu se tačno setim šta je bilo. Nešto, u svakom slučaju, poklon. I on sad se obraća, on je čovjek došao u odelu. Mislim, tu je protokol, tu su ljudi, tu je naš Divac. I u jednom trenutku, pošto je bila tišina, niko nije ništa rekao. Znači, to je tako buknulo. To je takav p***eš, sa oproštenjem, bio u WC-u.
Znači, to kao da je bomba pala. Znači, slušaj sad ovo. I sad se svi smo... Znači, to je toliko bilo neprijatno i toliko glasno da smo se svi okrenuli. Razumeš, svi. I otvaraju se vrata. Izlazi Ivan Ljubičić. I diže ruke i kaže... Nisam ja! Znači, pocrveno, kaže, nisam ja! Odlazi iz lačionice, otvaraju se druga vrata, izlazi Marijan. I gleda ovako, kao se ništa nije desilo. I oj, mi umiremo od smeha i kao Marijane, kao ono, kao, znaš, jel moralo, kao... Kao, šta? Kao, pa prirodno je, kao, it's natural, kao, ne mogu da držim pritisak u stomaku. Što ste stali ispred mog WC-a? Jao, ljudi, znači, to je takva scena bila. Mi smo, znači, to je jedna od najboljih scena svih vremena u mojoj karijeri koje se sećam. I dobro je što si to ovaj, spomenuo. Znači, sad se slatko nasmeo. Ne, to je vrhunska priča. Ne, ti ne možeš da veraš, pazi. Znači, tu je Divac, Mijatović, Kalderon. Pa, znači, ovo je kao vic neki, znači, bukvalno. Nije realno se dogodi uopšte to. Završavamo, to je to. Jo. Možda, jesi imam jedno banjičko pitanje? A baš banjičko. Brate, možeš mi pokažeš backend? Da ti pokažem? Backend. Mogu, bre. Da me naučiš. Može. Mnogo ti hvala. Ali moramo da idemo na zid 110-ke moje zgrade, tamo da uvežbamo gde sam ja vežbao. Tetka je u 108, imam gde da pijem vodu, tako da nema nikakvih problema. Biće mi zadovoljstvo. Hvala ti do neba. Hvala tebi. Što si dvojio vreme. Hvala ti na svemu što radiš. Stalno ističem tvoj odnos prema srpskim novinarima i ta neka zadovoljstva i čast koju si nam pružio širom sveta. Mnogi od nas, ja pre svega, nikada ne bismo videli određene stvari da nije bilo tebe, ne bi se nikada osjećali bitno i to je kasnije uticalo na nas da pravimo neke velike karijere. Tako da znaš da je tvoj uticaj van tenisa jednako jak kao i u tenisu. Inspiracija si mnogima, vidim da si ti toga svestan. Nadam se da će i ostali postati svesni činjenice da ti jesi inspiracija ljudima i da su mnogi drugi ljudi bolji zbog toga što se ugledaju na tebe. Izdrži tako dok god ti ne postane dosadno, a onda uživaj sa porodicom, smej se svaki dan, to ti ja želim od srca. Hvala ti puno, brate. Hvala ti puno. Hvala. Komičar imamo? Ne znam, možda dođe komičar, vidjet ćemo. Za najveći muzički spektakl u regionu, muzički Kaladon. Sa nama su četiri potpuno netalentovana čoveka za pevanje, sa izuzetkom Perišića u retkim trenucima kad je trezan. Tako da, gospodo, ko želi da počne? Izvolite, kolega. Hvala. Pa digu si prsno, da li si primetio si radio? Tako se ja jak, okay. Vozio sam prema gradu 120 na sat. Nisam bio pijan, ni napušen. Aha. I čist kao ruža, sa suncem u očima. Vezmo kući, hvala. Stenjao sam prema gradu. Očima krijem tugu. Čuj, ne kriješ baš najbolje, ajde. Samoća mi dušu para, pijem da je zaboravim. A želja se veća stvara. Ram, pam, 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 nazdravite, drugovi. Drugovi. Aj, nećemo. Drugovi su odmah rekli, nije za tebe. Yeah. Izbije iz glave, idi negde, napise. Yeah. Rekli su mi da si strašnija od satane. Yeah. Ipak su te znali mnogo... Znali. Ajde, bit ćemo je. Ti samo pevaj, znali, mi ćemo je. Znali da u mraku plače, za vas sam osta ista ko prije. Susjedov mali sa četvero braće. Ljubi sam, ljubi vašu kćer, a niste... Pusti Ibricu, dopevamo do kraja. Pa pusti Ibricu. Ibrica Jusić iz Sremske Mitrovice, idemo. Ništa ni zapali lulac. Hej, Rade Lasko Valove, daj o vama golove. Joj, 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 joj. Rade Lasko Valove, daj o vama. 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 Sedi dole, dečko. Ne. Hvala. Hvala. Idemo, gospodo, dalje. Vama nema... Jesi na to mislio? Može bilo koje. Daleko negde sad, na put bez povratka,
Vaš sin se sada sprema. Šta da kažem ocu kad me pita? Pita. Pita. To te pitam. Da si pita gde sam ja, kad bih znao da je sama, ne bih čekao ni te. Jer iako nisam krajnje, ja sam njen. Daj mu ga sad! Kad bih znao da je tužna, da zbog mene nema sna. Kad bih znao da se pita gde sam ja. Ja. Pospani, ja sam rođen, namrgođen, želim da se razveselim, tražim smešno, neutešno, manjak sreće, se nameće, niz problema, leka nema. Ja sam rođen, namrgođen. Evo, sam, ajde, ajde. Sam. Pa ne mogu baš tu celu pesmu. Sam, prokleto sam, sasvim sam. I da čujemo tvoju verziju za sam, greo sam. Sam, ja ne znam da li sam ti potreban, ja ne želim da ostanem sam. Ortaci mi kažu da sam se promenio, da više nisam kao pre. Pre. Roten zosip. Preko skeleđio, skeleđio. Žibe, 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 žibe. Dobro, pošto je Perišić rekrutirao Dikicu, neka vam počne. Izvolite. Mogu opet neki punk nešto? Možda reći šta hoćeš. Jedne noći sanjao sam, pekara naša gori. Nema ljudi, nema nikog. Ode sve u kurac krasni. Gde ste vatru gasi? Krasni, krasni. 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 Ali može krasiva. Ne može! Perišić je pobednik! Punk is not dead! Punk is not dead! Dakle, a mi igramo rečenice. Sada onaj deo emisije koji bi trebalo da bude duhovit, kao ili šta već znam. Međutim, da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Željko Mitrović unese mikrofon i zato sada Željko Mitrović unosi mikrofon! Gdje sam razmišljao? Znate onog tipa, are you ready to rumble? $400 miliona zaradio tokom karijere od te jedne rečenice. I za svaku upotrebu... Ja bih mogu da patentiram ovo sada. Željko Mitrović unosi mikrofon! Može, može. Da koriste svi. Da, da, bane je pun para. 400 dinara da dobijem svaki put kad neko to izgovori. Ko demonja za džingl? Zato nisu uri džinglove celoj emisiji. Zato cepaju samo džinglove. 400, kinti, koliko ima? Ima 7-8 džinglova. Igraćemo! Ovu igru pisao je Rasta i zove se Uhvatite loku. Šalim se, šalim, šalim, šalim. Igraćemo igru, opišite ovu fotografiju, da vidimo fotografiju. Evo ga! Gospodo, opišite ovu fotografiju. Izvolite. Sergeju se Aleksandar Martinović ukazao u snu. Opišite ovu fotografiju. Pokret slobodnog građanina. Ono kad jedini imaš loptu pa te osmaci stave da braniš. Opišite ovu fotografiju. Sergeja Trifunovića streljaju Nemci. Ulje na platnu. Opišite ovu fotografiju. Keva koja je pokipalo mleko samo što je ribalo špored. Sergej Trifunović u kružnom toku. Opišite ovu fotografiju. Perišić, obuci se! Babe na pijaci kad se prošeta ćela. Opišite ovu fotografiju. A, gubim kosu! Opišite ovu fotografiju. Sergej Trifunović priča unucima kako ga je napao autobus. Opišite ovu fotografiju, idemo, gospodo! Olja Bećković stavila Sergeja u akvarijum. Opišite ovu fotografiju. Sergej snimljen u trenutku kada ispušta volan. Olja Bećković rekla Sergeju da je Bane bolji glumac. Sergej shvata da su izbori za 10 dana.
Opišite ovu fotografiju. Đorđe Vukadinović poklanja Sergeju zbirku svojih eseja. Opišite ovu fotografiju. Uticaj Saše Radulovića na okolinu. Baby shark tu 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 tu. Opišite ovu fotografiju. Srbijanka Turajlić rekla Sergeju da nema ništa slatko, ali može da uzme jabuku. Opišite ovu fotografiju, idemo još malo pa nestalo. Dragan Marković Palma umalo da slučajno sedne na Sergeja. Nema kartu ni do Prištine. Sergej Trifunović, video treće oko Saše Radulovića. Hajmo, Dikice! Sergej seo pre nego što je neko drugi ustao. Voli on da izađe kao da dodaje još jednu, ali nije, ne razume dečko koncept da treba bude smešno. Da. Ovo, ta poslija treba bude smešno. Vidjet ćeš, kad budeš pogledao, ponovo smešno. Ajde, ajde, nadam se, možda u trećoj reprizi. Da. Na YouTube-u. E, dobro. I ostavi komentar. A možda vidiš na YouTube-u, na našem kanalu, već s Jonom Ivanovićem na YouTube-u. Tako. I kad smo već kod našeg kanala na YouTube-u, pogledajte komentare i pravda za Mrta Vladan, kad si isto ovo rekao. Šta? Ništa nema veze. Daj to ti što imaš tih pet klinaca koje plaćaš da ostavi pozitivni komentari o tvojim forama. I to nisu naši klinci, nego Filipinci, jer ti nisu. Sve su... Tri klinca, nema lulu za pet više. Sve su to naša deca. Ostavite komentar, Điđa čita. Igramo dalje. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Dakle, gospodo, izvolite rečenica koja opisuje pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Da reklamiraš Điđin kanal na YouTube-u. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Aju 100 evra da će opozicija biti češće od Vučića na RTS-u. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Rekli su kupuj domaći, ja sve na domaću. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Dobar dan, ja sam Marijan Rističević, daćete mi jedan sako. Pogrešan način da potrošiš 100 evra pomoći. Dobar dan, gospodine Perišić, imam neki 100 evra i hteo bih da vas angažujem za 10 nastupa. Ja bih dao donaciju za vas. Zaista verujem u vaš program. Jedino mi vi delujete normalno, gospodine Radulović. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. E, Bane, uplatio sam ti banju, spa, kupatila, bazeni, velike kade, imaš sve, bre. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Srđane, sedi u ovu stolicu da odgovoriš na neka pitanja. E, čekaj, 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 štopiricu samo da... Ajde. To se zove plasirana lopta! Izvini, cepaj, molim te. Šamponi su na sniženju, a ćeli se bliži rođendan, pa sam mislio. Pogrešan način da potrošite 100 evra. Uzmi, Dinče, tebi sad treba svaki dinar. Pogrešan način da potrošite 100 evra. Izvinite, šta pišem u svrha plaćanja? Prva rata kazne za kršenje zabrane kretanja. Hvala. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Dobar dan, daćete mi sve što imate od Isidore Bjelice. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. E, a vidi ovo, čoveče, tri albuma Jelene Karleuše na vinilu. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Ćao, 8 karata za Gara Visokak, prvi red ako ima. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Dobar dan, daćete mi kanap i hoklicu. So appropriate. Fiš, mogu bi da pomognem ovom dobrom čoveku iz Nigerije. Lep mail mi je napisao. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. 100 SMS poruka da pobedi Luna Đogani, poslato. Pogrešan način potrošite 100 evra pomoći. Dobar dan, gospodine Dinkiću, hteo bih da... Gde mi je 100 evra, majko? Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći. Blagoslovi, oče. Pogrešan način da potrošite 100 evra pomoći.
Dobar dan, ako može jedan tretman da prolepšamo ovog gospodina? A nije Željko Mitrović, mi ga tako zezamo da liči. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Željko Mitrović iznese mikrofon i zato sada Željko Mitrović iznosi mikrofon! Osamsto kinti po epizodi. A? Malo li. Opet zarađujem više od bilo koga. Da. Bajka. Demanja, ti si naša Lola. Gospodi, igramo bajku, publika je tu. Publika, dajte mi jedno ime, neku ličnost koju želite u bajci. Može bilo ko. Aleksandar Perišić. Aleksandar Perišić, rekao sam publika, a ne Bane. On se saživeo sa publikom. Da, bilo ko, dajte neko ime. Može i bend. Bend može čak. Rene nešto. Valjda Ralf nešto. Ralf nešto. Ralf. Ali je Rene... Znači, dogovorili ste se, svako ko ulazi u ovaj studio mora da zna Ralfa. Razumeš? Ne može... Ralf nešto, dobro. Dobro, može Ralf nešto. Šta će da radi Ralf nešto? Kupuje Pink. E, samo nešto da vam kažem. Ajde razmislimo dva put, ja s tim Ralfom potpisujem ugovor. To je bukvalno čovek koji me angažuje i daje mi platu. Aleksandar Perišić. Aleksandar Perišić. Zato što u principu od toga zavisite i vi i njih će... Šalim se, može Ralf nešto, naravno. Mislim, ne šalim se, ja s tim potpisujem ugovor, ali može. Dobro, šta će Ralf nešto da radi? Da igra futbol Ralf nešto? Dobro, sa kim? Sa Brnabić. Sa Anom Brnabić. Ana ne igra futbol, ona igra samo ragbi. Hoćete tako da Ralf nešto igra futbol sa Anom Brnabić? Može. Možda bi mogao Ralf nešto da kupuje Pink? Može. A? O, može. Može. Ralf ima mnogo para. Možeš kupi što hoće, bukvalno. Da. Ralf, najveći car svih vremena. Dobro, gospodo, vaša bajka je Ralf nešto kupuje Pink. Izvolite. Hello, I'm Ralph something. Where is Željko, owner of this stupid TV station? A oni ljudi... A oni ljudi u šoku na kom jeziku priča ovaj čovek. Šta je something? Šta je Ralph? Ralph možda... Možda je Ralph, možda je Wreck-It Ralph ili neki drugi crteni film. Jel imamo nekog prevodioca ovde na ovoj televiziji? Da mu kaže da dođe do ulaza da se ozonira pre nego što uđe u ovaj pik. I dođe Sarabi i kaže, ja ću da vam provedem. Gleda ga ovaj Ralf u fazonu, brate, znači, znam srpski, znam engleski, kaže, who are you? Kaže Sarapa. Šta? Kaže Ralf. Kaže Sarapa opet. Kaže Ralf, okej, očekivao sam vola posle postignutog dogovora, ne na početku, dajte mi neki... Na to Sarapa kaže, a Ralf nešto kaže, bless you. Kaže on, šta kažeš, mamu? Ti nas... Mamu ti... Volim celu noć, dugo. Uglavnom, što si došao, nađeš oni nekog prevodilaca da izađemo iz ove začaranog kruga i prevodilac kaže, čovek je došao da kupi Pink. I Željko kaže, slušaj, ok, da kupiš ili ako hoćeš da kupiš Pink zbog sporta, to ne može, jer sporta nema ništa, ali imaš ove reality programe. I ne možeš da kupiš ovu kutiju s bananama, to je meni stiglo neko posljedka. Baš dobra banana. A i ne možeš da kupiš Pink dok ne pobediš Anu Brnabić u futbolu. To je jedan poseban... Kvalitetna žena, ženski futbol, što mi ovde gajimo pošteno. Ali ono što iskreno ti možeš ovde da dobiješ, to ti je zadruga. Zadruga, rečeš? Mislim, kažeš. Šta je to? Zadruga? Jel to za drug? Jel to za druga? Pitaš ili kaže, ne, pitam tebe. To je za sebe. Šta, o čemu? O čemu ovaj čovjek priča i zašto zvuči kao Zanacim ili N1 Priština? Ove... Jesus. Kaže, Ralf, ajde, nešto. Ajde, mane. Smuti, mane. Kaže, Ralf, nešto. Ok, dosta je bilo ove glupe priče. Meni treba čija ovo kuća? Da kupim celu kuću. I hoću, kad kupim kuću, da i ovaj gospodin što u studiju ostane tu, kaže, ne može, to nam je predsednik. Hvala! Ubio si bajku Periša! Vreme za rubriku, stigla me pošta!
Provalio sam da mi ispada ovaj inir. A rađen je po otisku mog uha. I sad se bojim da se nisam možda toliko ugojio za vreme karantina da se smanjila rupa i da izbacio napolje ovo. Ili si smršao pa se... A? Pa se proširila rupa. Sigurno je to. Pa ja ne znam šta bi drugo moglo bude, znaš. Ili postala neka... Suzilo, da izvineš, suzilo mi se s godinama. Uši i nos jedini rastu kroz ceo život. E, pa moje narast. Sljedeće nedelje igramo bajku, Ivan Ivanović ide kod otorinu laringologa. Da, ali ne možemo svi to da igramo. Da, ne možemo ni svi da izgovore. Da, dobro. Da, kapiram da sam večeras super izgledao. Primetio sam da mi ovo izgleće u trenucima kad završavam rečenicu, kad je ono najvažnije, daš. Kao večer za Swamp Hill! Kao dobro. Nadam se da to niste primećivali, ali ako jeste, to definitivno u večerašnjoj epizodi nije bilo bitno. Bliži se kraju ova naša sezona broj 11, je li tako? Oh, Bože, kako mi to teško pada. Interesantno kad Vlažeš ne ispada. Nema veze do kraja juna, samo veselo, glasno i slobodno. Lako noć, uživajte, spavajte, volite se s nekim, nemam pojma. Vidimo se u ponedjeljak u 22.